Boga mi, ovo je bila prvenstvena utakmica, ne bih rekao trening, dobra provera, 94-89, mnogo koševa, mnogo smo primili u prvom polovremenu, stegli ste malo odbranu u nastavku, videli ste gde šta ima, ali ću nešto na kraju da vas pitam. Ovo je druga generalna proba, mi smo utorak igrali odličnu utakmicu u Palanci, to nam je prvo kolo, gostujemo drugo kolo. Da? Malo se šalim, ali istina, ovo je utakmica za drugo kolo protiv Zemuna, ali ja sam zadovoljan, bilo je nervoze, imamo puno stvari, 57 poena. Mori, vi ste bili nervozni? I vi ste bili nervozni? Jesam, jer je, ne možemo da dozvolimo ovaj nivo tolerancije, šuta i tako dalje. Čestitke ekipi Radničkog na fenomenalnom šutu i odličnom izdanju. 8 trojke u prvom polovremenu. Tako je, odlično su igrali, oni će igrati na taj način, ja ih poznajem, puno sam ih, i neke od njih sam i trenirao, ali opet kažem, to je jedna čekam te tu. Fantastična situacija, provera koja nam je trebala. Mi igramo već, ovo nam je peta utakmica u zadnjih 11 dana, tako da nadam se da ćemo biti pametni i izvući pouke iz ovoga. Pobjeda kao pobjeda nema neku težinu. Videli smo ponovo neke detalje, radimo na tome. A ja se nadam, to sam ostavio za kraj, da ipak, da li pitam vas ili predsjednika, to je fale vam dva igrača, fale vam centar i fale vam još tehnički je, kako kažem, od prošle godine četvorica fale, a i tada nam je falio jedan, doveli smo trojicu. Pokušavamo, dovešćemo sigurno, pričali smo već na tu temu, znamo i mi, međutim, jako je nezgodno, realno je nezgodno, a opet kažem, treba da nam donese... Ne može Stepa, treba da nam promašuje kvalitet, neko ko će nam doneti kvalitet i tako dalje. Idu dani, spremit ćemo se. Stepanović poče Zicera promašuje, ne može da izdrži. Mora da izdrži. Dobro, ajde, hvala, vidjet ćemo.